smo u zadnjih 10 godina unazad smo učesnici Pirotskog sajma i jako smo zadovoljni da imamo jako dobar dečji izbor knjiga, naši rečnici, normalno sa pristupačnim cenama i tako da standardno je uvijek dobro. Kako su vaši utisci? Je li posjećenost sajma na prošlogodišnjem nivou ili je možda porasla? Pa mislim da jeste možda dosta, bar na mom štandu ima dosta ovih prvačića i ovih viših razda koji eto sad je aktualna čitalačka značka, Lektira i tako da dosta se angažuju, vidimo kod toga i eto, jure da prikupe sve knjige koje im trebaju, tako da bar po meni mislim da je veća i bolja posećenost nego možda prošle godine. Zašto se najviše interesuju deca? Koji su to naslovi? Ima razlih, znači eto, pored ove što mi zovemo Biblioteka 5+, znači to je Lektira, nešto što je izašlo sad pred Beogradski sajam, Razvoj govora, znači to je za uzrast od 5 do 7 godina, znači kao srpski jezik, sa bukvarom, matematika i upoznavanje prirode i društva. Eto, to je nešto sada aktualno, cena je fantastična i eto, to je baš jako, jako lepo. Onda Britanika isto za neki preškolski uzrast, komplet i kupovinom, znači može posebno, kupovinom 3 knjige, ide akcija 3+1 gratis, tako da ima lepih naslova i za one najmlađe, bajke i basne, a i za ove preškolce. Mnogo vam hvala, pa hoćemo li se vidjeti i sledeće godine, s obzirom da ste zadovoljni? Zdravlje Bože, to je najbitnije.